kaže, radio Bosanac Mujo u Sloveniji. I sad ono, obično su malo ismajavali kao Bosanci, on su glupi i to. I šef kada kaže, Mujo da nešto uradi, kaže, ajde, glupi Bosanac, uradi ovo. A njemu kaže, Mujo, ma nemaš ti kalcijuma. Opet, kad nešto treba da se uradi, Mujo, ajde, glupi Bosanac, uradi to, njemu kaže, nemaš ti kalcijuma. I tako je, to je bila uobičajena komunikacija. Znači, ovaj njemu kaže, glupi Bosanac, a njemu kaže, nemaš ti kalcijuma. Kad kaže, jedan vikend ode šef na neki vikend, na piknik, i u povratku doživi saobraćajnu nesreću. I slomi nogu tamo na klinici, između ostalog ispitivali kalcijum, i stvarno je bio kalcijum, pošto je on važan za blok zarasene kosti. I uglavnom, posle 3 nedelje oporavi se Slovenac, posle rehabilitacije počne da radi i kaže, dobro bre, glupi Bosanac, kaže, kako si ti znao da ja nemam kalcijuma? Da ja imam manja kalcijuma, izvinjam se. Pa kaže, bolim ja sa tvojom ženom 3 godine, a tebi nikako rogovi da izrastu.